Večera se upoznajemo sa četvoročlanom porodicom Považan, koju čine bračni par Vlatko i Monika i njihovo dvoje dece. Trenutno živim kod mojih roditelja, velika je kuća i sve, ali mi bi htjeli da imamo nešto svoje. Iako su svoju budućnost pokušali da grade čak u Izraelu, gde je Monika rođena i odrasla, ljubav prema Srbiji i rodnom mestu predaka vratila ih je u malo mesto u brdima Fruške gore. Rođena sam tamo, ali ovo je život, ovo ovde. Nakon što su nekoliko godina živeli kao podstanari, a zatim u zajednici sa Vlatkovim roditeljima, odlučili su da ostvare svoj san i skući se upravo u selu Lug. I tu mi stupamo na delo. Pronaći ćemo idealan dom za našu porodicu i pomoći im da pokrenu svoje poljoprivredno gazdinstvo. Jedan od najpoznatijih nacionalnih parkova Srbije, mesto prelepe prirode, značajnih spomenika kulture i mnogobrojnih turističkih odredišta je Fruška gora. Ova ostrvska planina ujedno je i najstariji nacionalni park naše zemlje, a najvećim delom se nalazi u Vojvođanskom Sremu. Naša današnja destinacija nalazi se u brdima Fruške gore, 20 km od Beočina. Mesto gde ćemo našoj porodici pronaći novi dom, je idilično selo Lug. Na obroncima Fruške gore smestilo se idilično mesto Lug. Nekada je ovo selo važilo za selo sa najmlađom populacijom u celoj Vojvodini. Nažalost, vremena su se promenila i dobijanje slovačkog pasoša omogućilo je stanovnicima Luga da odu u Evropsku uniju i sada ih ima manje od 600. Ipak, zov predaka je bio toliko jak za jednu devojku da je napustila Bliski istok, vratila se ovde, zaljubila se, osnovala porodicu i stvorila svoj novi početak. Ja sam Vlatko Považan, imam 33 godine, iz Luga sam, rođen sam u Hrvatskoj. Došli smo, pa posle mog rođenja smo došli u Lug da živimo. Ja sam Monika Považan, iz Luga. Rođena sam u Izraelu. Sa 15 godina sam došla ovamo, upoznala Vlatka i nastavila ovde život. Rođena sam u Tel Avivu. Odrasla sam mesto Holon. Bavila sam se tamo i plivanjem, i odbojkom, manekenstvom. Gradski život, odbojka je bio moj san. Jako sam zavolela taj sport i jako bih volela i dalje da držim loptu, da se igram, da učim decu. Iako hiljadama kilometara razdvojeni, članovi porodice su očigledno osetili da su Vlatko i Monika srodne duše. Radio sam ranije u šumi sa tatom, vozili smo drva tako po selu pa smo bili kod njih par puta i onda mi je njena baba pokazala i onda sam video prvi put. I onda je to tako išlo kako je išlo i ona je došla ovamo i svidela mi se. Svidela mi se i onda, kad sam vidio na slici. Ja nisam znao da će ona doći ovamo u Lug. Kada je imala 15 godina, Monikina porodica je odlučila da se sa Bliskog istoka vrati u zemlju predaka. Kada sam prvi put došla u Lug, uopšte u Srbiji, bilo mi je jako čudno. Ništa nisam znala, nikoga ne poznajem. Babu i dedu prvi put videla u životu. Čudno, jako. Bilo mi je teško da naučim srpski. Ne znam, težak je to jezik. Svaki početak je težak, ali nijedna prepreka nije nepremostiva kada se rodi ljubav. U kafiću smo se upoznali. Moj tata me vodio malo u život. I on je radio kao konobar. I ja sam se zaljubila, jednostavno. Ja sam zaljubio na prvi pogled, stvarno. Stvarno, bila mi je jako lepa. Posebna neka, znači drugačija od devojaka koje su bile ovde, drugačije ponašanje, videlo se da nije odavde. Ali ja sam bio sramežljiv, ja sam ćutao, nisam ništa preduzimao, jel? Zato pa je ona napravila prvi korak. Zabavljali smo se 5 godina i 8 meseci. Ja sam bila u Banuštogu, on u Lugu. I tako smo se viđali vikendom kad smo mogli.
Ubrzo posle započete ljubavne veze, ovaj je par odlučio da ipak napusti zemlju i potraži sreću u zemlji Hristovog rođenja. Tetka moja je otišla prvo sa celom porodicom, otišli su za boljim životom. Pa smo se čuli s njima, rekli su da je tamo bolje, da je lakše naći posao, veće su plate, jeli, bolje se živi. Pa smo mi odlučili da probamo. No, radio sam na građevini, težak posao, nisam bio prijavljen, jel? Imao sam para, ne mogu da kažem da ne, ali to je bilo ništa. Ne znam, bilo je lepo, ne mogu da kažem da je bilo teško, ali jednostavno nas je vuklo nazad. Iako su imali više novca u rukama, ovaj par nije bio srećan u Izraelu. Prvo što mi smeta, kad prođem pored nekog na ulici, ne moram da mu kažem zdravo ili on ne mora meni da kaže, nego samo spustimo glave, okrenemo glave i to, ne poznajem čovjeka. To mi je smetalo, kao prvo. Kao drugo, ta buka u gradu, žurba, svugde se čekaju neki redovi. Vratili su se u Srbiju i život nastavili u selu Lug. Rođena sam tamo, ali ovo je život, ovo ovde. U selu su pretežno Slovaci, 95% stanovništva su Slovaci. Svi se znamo, svi smo povezani nekako, rodbina uglavnom. Pomažemo svakome, jel, svi svima, kako da kažem. Odlaze ljudi za Slovačku. I ja sam bio tamo, koliko sam bio? Pola godine možda. Da, da. Išao sam 4 nedelje sam bio u Slovačku, nedelju dana sam bio kući. Tako sam putovao, onda je sin Vlatko imao 2 godine. I svaki put kad bi se vratio kući, on bi znao par reči više i drugačiji bi bio. Meni je to bilo teško da gledam. Vlatko je zaposlen u jednoj beočinskoj firmi, a ima veliku želju da se bavi poljoprivredom. Trenutno živim kod mojih roditelja. Ja, supruga, 2 dece i roditelji moji. Lepo je s njima, naravno, ipak velika je kuća i sve, ali mi bi htjeli da imamo nešto svoje. Maštamo kući prizemnoj, znači nekoj maloj kući, ne mora bude ništa veliko. Da ima dvorište, ravno da bude dvorište, da ima neke pomoćne objekte. A voleo bi ovce opet da držim, umatičene naravno. I onda bi probali sir da pravimo. Da mu uzemo te ovce, da pravimo sir. Nisam se nikad pokajala što sam se vratila u Srbiju i nadam se da ću naći svoj dom za našu porodicu, da imamo nešto svoje i eto, da počnemo naše planove ovde. Vlatko i Monika su vredni i skromni ljudi, spremni da nađu svoj dom. A mi ćemo im pomoći da pronađu idealnu kuću sa okućnicom i postaviti na noge njihov budući porodični biznis u seoskoj sredini. Zato je naša domaćica Marija Veljković zakazala Moniki sastanak na prelepoj obali Dunava. Zdravo. Zdravo. Jesi ti Monika? Jesam. I drago mi je, ja sam Marija. I meni je drago. Ja sam došla da ti kažem jednu vest. A to je da ćete učestvovati u emisiji Novi početak. Stvarno? Da, da. Znači, biramo vam novu kuću, ali ti si sama, gde su ti deca, muž? Deca su kod babe trenutno, uh-huh. A muž radi. A gde ti radi muž? U Beočinu. U Beočinu. Da. Čekaj, koliko je to, nije daleko odavde od ovog našeg mesta sastanka? Pa hoćeš da idemo da ga iznenadimo? Može. Ajde, misliš da će se iznenaditi? Jako. Ajde. Vreme je za jedan intiman ženski razgovor na putu do Vlatkovog posla. Je li to bila ljubav na prvi pogled? Jeste. Stvarno? Da, pa kako da. Ti je bio kad si ga onako prvi put videla? Pa lep, kulturan. Jel da? Da, videlo se da je vreda, normalno. Aha, je li to važno? Normalno. Kad želiš nekim porodicu, da? Da, da. Kakav je otac, kakav je domaćin? Pa same pohvale imam. Otac je savršen, muž savršen, ne samo suprug, to i prijatelj. Marija se uputila zajedno sa Monikom da iznenade Vlatka na njegovom radnom mestu. Pa jel ovde tvoj muž radi? Valjda. Pa kako valjda? Jel možeš da ga prepoznaš od ovih svih ljudi što rade? Evo ga ide. Jao, kakav filmski susret. Pa predivno. Jeste. Zdravo. Zdravo. Jesi ti Vlatko? Jesam. Ja sam Marija, drago mi je. Otkud vi? Moniku, znaš? Da. Niste se pozdravili, poljubili ništa. Reku, ne znam da li se znate. Ja sam voditeljka emisije Novi početak i došla sam kod vas da vam tražimo novu kuću.
super. Znači, uspelo je. Uspelo je. Uspelo je. Jeste raspoloženi da gledate neke naravno, kuće danas sa mnom? Naravno, umoran sam, ali uvek imam vremena. Hoćeš tako ili? Presuću se ja. Mogu ja taj šlem da probam? Naravno. Hvala se, ništa. Dobro, ništa, čekamo te da se presvučaš i idemo da gledamo nove kuće. Baš. Divno iznenađenje smo priredili Vlatku, a sada je vreme da našim junacima pokažemo koje tri kuće u živopisnom selu Lug smo odabrali za njih. Sve kuće ispunjavaju uslov konkursa i uklapaju se u budžet od 1.200.000 dinara predviđen konkursom Ministarstva za brigu o selu. Prva kuća koju ćemo razgledati danas ima veliki plac od 24 ara. Iako je iznutra potrebno renoviranje podova i zidova, sa cenom od 900.000 dinara i potrebnim pomoćnim objektima, pogodna je za našu porodicu. Mi smo sada ispred kuće broj 1, dakle ovo je prva kuća koju smo izabrali za vas. 24 ara placa, 3 sobe za vas četvoro, to je u redu. 3 da. Sobe, kuhinje, kupatilo. Kakvi su vam prvi utisci? Jel ima ovde mnogo ulaganja? Da li je parcela, odnosno plac dobre veličine za gajanje ovaca? Kako vam se sviđa u stvari prvo? Dvorište nam se dopada, veliko je. Ravno je dvorište, što je bitno, betonirano. Betonirano, to je važno. Ima i neke pomoćne prostorije dole u dnu, to može da bude korisno. Naravno, za ovce da imamo gde da ih smestimo. Hoće biti neka bašta možda? Biće i bašta, vidim. Ima i baštice tamo i neka šumica još iza. A kako vam se dopada kuća? Okej, trebalo bi krov. Aha, krov treba. Malo. Spolja možda neka fasadica. Sviđa mi se što je niska, onako mala kućica, nije sad nešto preveliko. Hoće biti tri sobe dovoljno za vaš četvoro? Biće. Da. Dobro. Jel se slažete da uđemo da pogledamo u prvu kuću? Naravno. Može. Naravno. Plac i dvorište su idealni za porodicu Považan. Međutim, ova kuća zahteva veliku posvećenost i trud da bi se njena unutrašnjost dovela na odgovarajući nivo. Kakvi su vam utisci? Jel možete vi sebe da vidite u ovakvoj kući? Pa uz malo truda možda i da. Da. Sviđa mi se raspored kako ide. Da. Što je odvojeno sve, ima hodnik i u svaku sobu može da se uđe zasebno. Šta vam se ne dopada kod ove kuće? Meni se ne dopada što je nisko. Da, dosta je nisko i ima dosta posla. Popucali zidovi, to bi možda moglo da bude problem. To, može se sanirati sve to. Pošto sam radio građevinu dosta godina. Imaš iskustva. I u Izraelu renoviranje stanova, znači od nule pa... Pa ti si se udala za pravog čoveka. Yes. Ima dovoljno soba za nas, koliko nam treba. Tako je. Treba uložiti u krov, fasadu uraditi, srediti te sobe, ali sve se to može vremenom uraditi. Podovi, on isto je i tamo brodski pod i ovde, znači ovo bi moralo, šta kaže stručnjak, da se sanira, koliko ulaganja, koliko vremena, ovde čak ni nema podova, ovo su početi neki radovi već. Tamo bi trebalo beton da se izlije i onda laminat možda staviti ili parket. A ovde? Da li biste ostavili ove podove ili, ili ne? Ovo bi ostavio, samo preko njega laminat. Ne znam šta kaže Monika, da li se više sviđa ovo ili laminat preko. Pa ovo mi se baš sviđa. Ništa, sad sam te uvalila u posao, kad smo te u kuću, izvini, molim te. Znači, sve smo videli, hoćemo na drugu kuću. Može. Ajde. U prvoj kući, da, vidim sebe sa porodicom. Lepo je, taman za nas. E, dobro ljudi, to je bila prva kuća koju smo vam ponudili, nego mene sada interesuje kako se vama dopada ova lokacija. Je li odgovarajuća za neki vaš život budući na selu? Jeste, na glavnom putu je. Da, to nam je bitno. Da. Kako je na glavnom putu, da su deca odmah, kažem, u centru. Aha, znači blizu je škola, da. Vrtić. Jeste. To je znači neka vaša idealna lokacija. E sad ja moram da kažem da mi za drugu kuću koju smo birali za vas imamo novu lokaciju i ona je odmah pored. Evo, izvolite. Kuća broj 2 ima identičan plac i na istoj lokaciji kao kuća broj 1. Međutim, manje je kvadrature, a veće cene. Košta 1.150.000 dinara. Znači, ovo je kuća broj 2 koju smo birali za vas.
plac je iste veličine kao kod prve kuće, s tim što je ova kuća za sobu manja. Dakle, ovdje ima nekih 60 kvadrata, ali je plac iste veličine i koliko vidim ima nekih pratećih prostorija. Ajde da čujem prve utiske. Da li vam se sviđa, vam se ne sviđa, kako vam se čini? Pa lepše izgleda, lepša je fasada, krov je bolji. Jedno to što ima sobu manje, zbog naše dvoje dece, jel? Svako bi hteo svoju sobu posebno. Jasno. Mi da imamo neku svoju spavač sobu. To bi znači bio minus ove kuće. Dobro, a kako se čini plac? Ovo je neki voćnjak dole, čini mi se. Da, ima i vinograd i neke voćke. Sam imao manje pomoćnih objekata, što mi baš ne odgovara. Zbog ovaca, jel da? Da. Tu bi morao da gradim dosta. Ima da se radi puno. Treba objekte izgraditi, treba ga ograditi kao prvo, pošto nije ni ograđen. To ima godinu i dve dana možda posla. To nam je previše vremena, mi bi htjeli što pre da se uselimo i da krenemo sa svojim biznisom. Monika, kako se tebi čini? Jel bi moglo po nekoj energiji, po izgledu ovaj plac i ova kuća da budu vaš novi dom? Pa plac možda i da, veliko i stvarno ima mesta. Možda. Možda? Da, ali kuća mi je mala za nas četvora. Ipak da svako je, bilo bi lepo da svako ima svoj kutak, jel tako? Baš tako. Sad gledam ovaj krov, pomislim da bi ova kuća mogla da se nadogradi ako bi onako deca porastu pa za njih nadogradite ovaj gornji sprat, možda neki tavan. Gornji sprat teško. Teško gornji sprat, zato što je to stara kuća, stari su zidovi. Moglo bi pored da se produži, ali to je već druga priča. Veliki radovi. I kad se sastavlja kuća, kad se nadograđuje, to nikad nije. Ko kad se radi odjednom. Uvijek puca između. Znači ne biste to radili? Ne. Dobro ljudi, ovo je kuća broj 2. Znači pogledajte još malo okolo pa se vidimo ispred. Može? Može. Iako ima manje prostorija, unutrašnjost ove kuće skoro da ne zahtjeva nikakva ulaganja i ona je potpuno spremna za useljenje. Dodatna prednost je i nameštaj koji je uključen u cenu. E dobro, dakle, to su prve dve kuće koje ste videli, a sad vas vodim na potpuno jednu posebnu novu lokaciju da vidite treću kuću. A ta posebna lokacija je odmah preko puta ulice. Dakle, ovo je kuća broj 3. E, mislim da se ovde ulazi. Izvolite. Posljednja kuća koju ćemo danas pogledati ima najmanji plac od 10 ari. Zahteva radove na fasadi, a unutra ima dovoljan broj prostorija i u odličnom je stanju. Sa cenom od 1.000.000 dinara može biti dobar izbor za našu porodicu. Što se tiče ovog placa, on ima 10 ari. Je li to problem? Jeste. Pa vi ste željeli minimum duplo veći, je li tako? Kuća ima 3 sobe, kuhinju, kupatilo i špajz i lepo je sređena unutra. Fasada, kao što vidite, nije urađena, ali unutra nema nikakvih ulaganja. Prvi utisak mi je dvorište. A to je? Što nije ravno i nije izbetonirano. Ali vidi ove stare, ove ciglice, kakva je to romantika. Znam, ali tu deca ne mogu da trče. Dobro, da voze bicikli, da igraju fudbal. Imaš poentu. Znači moralo bi da se betonira. Da, to je jako skupo sad. Iziskuje puno ulaganja i posla, što ja nemam vremena, pored mog posla i pored zemlje. Morao bi majstore da angažujem za to, a to jako je skupo sad. Kao prvo, mali je plac. Da. Dvorište je neravno, nije izbetonirano, znači nije za decu, a meni je to bitno da imaju deca gdje da se igraju, da mogu da potrče. Ako bi držao neke ovce što bih hteo, nema mjesta gdje da ih pusti malo da se prošetaju. A tek za vinograd? A vinograd da ne pričamo, da. Ali evo ima ovdje mali vinograd. Pa jeste, ali ja sam mislila nešto više. Aha, nema mjesta za voće. Da, kad radim, hoću već više da radim i za prodaju grožđe. Jasno. A vino? Hoće biti nekog vina? Pa to, ako ostane grožđa. Ali vidiš šta kaže žena, mora da bude. Da. A bašta? Je li ima ovdje mjesta za baštu? Pa koliko ja vidim, nema. Nažalost. Da. Ali vidi sad ovo, ti praviš kolače, torte, sve te slatke đakonije. Kako bi ovo radionica bila? Pogledaj ovaj deo. Da. Jedu tvoje kolače i piju vino iz ove loze. Jel bi moglo tako nešto se napraviti? Moglo bi, posla se i štarnicu isto da se otvori. Ajde da pogledamo kuću iznutra, možda vam se više dopadne kada uđemo unutra. Može. Iako značajno manjeg placa, prednost kuće broj 3 su renovirana unutrašnjost.
lep raspored prostorija i novi nameštaj. Iznutra je lepo, dosta sređeno, mada spolja nije. Velika je jako kuća, možda i ne bi nam trebalo tako puno prostorije. Mada, da. Ima puno posla i da se održava onda tako kuća. Jeste, jeste. Pre nego što saznamo odluku našeg para, poželeli smo da malo bolje upoznamo selo Lug. Zato smo na razgovor pozvali predsednika mesne zajednice. Imamo i sjajnu ideju kako da unapredimo ovo mesto i poboljšamo sportske aktivnosti u selu. A sa nama je gospodin Kristijan Urban, predsednik mesne zajednice Lug. Ja sam čula da ovo vaše lepo mesto ima fantastične potencijale, ali evo recite nam vi nešto više o tome. Nalazimo se na podneblju ispod Fruške gore. Znači, selo je mirno, selo nije prometno. Dalje nema puta od nas. Uh-huh. Selo je opremljeno kompletnom infrastrukturom, što možemo da se pohvalimo. Jedno smo od retkih sela koje ima kompletnu infrastrukturu od vodovoda, kanalizacije, uh-huh, telefonizacije, gasifikacije i tako dalje. Nov dom kulture, pošta, ambulante nam rade svaki dan. Uh-huh. Škola je tu. Tako da selo ima sve što je potrebno ljudima da bi mogli da žive. A možda vam fali neka školica sporta? Šta mislite? Da li bi to bilo dobro ovde? Naravno da bi bilo dobro. Imamo tri terena za odbojku, košarku i mali fudbal. Tako da malo kad bi stručni ljudi došli da rade sa našom decom, to bi bilo idealno. Znači, da vam dođe neko stručan i da otvori školicu odbojke, to bi bio pun pogodak. Apsolutno, apsolutno. Imamo devojku koja se profesionalno bavila odbojkom. Da li možda postoji neka, da li možemo da dogovorimo neku podršku zajednice, da se prosto komunicirate posle ovog razgovora, da se tu stvori neka školica odbojke kada već imate prostora? Pa ja mislim da bi se to moglo uraditi, posebno sa Sportskim savezom opštine Beočin, dati im tu ideju, dati im tu preporuku, pa verujem da bi izašli u susret, to bi bio prvi korak. Lug broji samo nešto više od 700 stanovnika, a naša sledeća sagovornica vrši nekoliko važnih društvenih funkcija u ovoj maloj zajednici. Sa nama je gospođa Ana Čelovski. Ja nisam baš shvatila koliko vi funkcija imate u ovoj zajednici. Vi ste čak njih i venčali. Da. Zaista ste ovde kao podrška mladim parovima, a imali ih? Čuli smo da odlaze ljudi odavde, a da li se i vraćaju? Kakva je ovo zajednica, kako je ovo naselje? Možete li nam reći malo više o njemu? Pa znate, situacija koja je zadesila naše selo je manje više slična situacija u celoj našoj zemlji, znači gde mladi ljudi napuštaju seoske sredine s obzirom da nemaju dovoljno, da kažem, adekvatnih uslova za dalju njihovu neku perspektivu. Ne brine se o takvim sredinama, o seoskim sredinama. Znači, plaćamo najveće cene, počeši od neke potrošačke osnovne robe, da ne kaže hleba, peciva, brašna, šećer, znači to su cene nenormalne. A kako funkcioniše vaše folklorno, kulturno-umetničko društvo? Ima li dece? Pa, dece imamo. Odaziv dece je dobar. Uh-huh. I tu smo zahvalni roditeljima, znači što i dovode tu svoju decu, znači na te probe. Trenutno, znači, mi imamo jako siromašan sportski život, pošto nam se ugasio fudbalski klub. Naravno. Bitan je sport, bitno je druženje. A sad opet, ako imate među meštanima možda neko ko se bavio profesionalno odbojkom, možda bi bila dobra ideja taj odbojkaški klub, na primjer, Monika. Naravno, kako da ne. To... Možda je dobar smer za neke buduće aktivnosti, neke vaše buduće dogovore. Naravno, još kad bi se ona tome posvetila dobrovoljno. Pa hoćeš se posvetiti? Hoće. Eto. Znači, sve smo se dogovorili. Pošto fali sport, Monika je tu, ona hoće da se posveti bez dnevnica, bez putnih troškova. Savršeno. Naravno. Ovo je znači još jedna lepa vest. Vreme je da naša porodica donese odluku i izabere svoj budući dom. Kuća broj 1 ima idealno dvorište i plac, neophodne pomoćne objekte, međutim zahteva kapitalno unutrašnje renoviranje. Kuća broj 2 je najmanja po kvadraturi, prodaje se sa nameštajem, ali plac je zapušten i neograđen. Kuća broj 3 je savršena iznutra, ali najmanji plac i neravno dvorište, a i nedovršenu fasadu.
Vreme je da Monika i Vlatko donesu svoju životnu odluku. Šta misliš o prvoj kući? Lepo dvorište ima. Veliko. Da, veliko je. Ravno, izbetonirano. To nam je bitno zbog dece, jel? Da imaju gde da se igraju. Neko svoje igralište da imaju. Ima dosta pomoćnih objekata koji su u funkciji. Što nam isto pomaže ako hoćemo da se bavimo ovčarstvom. Da. Imamo gde da zatvorimo ovce. Kuća kao kuća, krov je malo loš. Fasadu treba spolja isto uraditi. Iznutra ima mjesta za sve. Znači imamo tri sobe, kupatilo, kuhinju. Treba iznutra srediti sobe. Da, tu ima ulaganja, ali sve se da srediti. Ima ulaganja, da, ali znaš da sam se ja bavio time. Meni to nije teško da odradim. Da. Druga kuća? Druga kuća, isto dvorište, znači to je kuća pored, jel? Prvi minus mi je što je prazno dvorište, nema nikakvih pomoćnih objekata, neravno je. Treba tu puno da se ulaže, da se izravna dvorište, da se izbetonira. Dok se izgrade svi objekti koji su nama potrebni, puno će da košta. I mala je kuća. Jeste, u pravu si. Manja je kuća, što nam ne odgovara za dogradnju opet i to iziskuje puno financija. Na šta ti misliš za treću kuću? Puno je manje dvorište, nije ravno. Nije izbetonirano, jeste da je veća kuća, ima više prostorija, ali opet, da li nam treba takvu veliku kuću? Pa tako velika ne. Treba to održavati onda, čistiti. Da, sređeno je, ali opet... Raspored baš... Da, nam ne odgovara. Meni se ne sviđa. Koju kuću bi se definitivno otpisala, znači da se ne sviđa uopšte? Drugu. Kuć, da, definitivno. I meni isto. Znači, između prve i treće. Tako je. Prva kuća ima veće dvorište, ravno, izbetonirano. Treća kuća ima manje, neravno, nije izbetonirano. Znači, to je minus za treću. Prva kuća je puno manja i nije sređena toliko iznutra kao treća. Treća jedino što nam se ne sviđa iznutra je raspored. Da, ali je sređena iznutra. Sređena je, da. I što ima puno više prostorija. Monika i Vlatko su bili usaglašeni u svojim razmišljanjima, ali su ipak sačekali Mariju da bi joj saopštili u koju kuću su se zaljubili, kao svojevremeno jedno u drugo, na prvi pogled. Pozvali ste me ovde na Beočinsku plažu, ovo je najlepši deo ovog grada, jel da? Jeste. Ovo ste mesto izabrali da se dogovorite gde ćete živeti, odnosno koja vam se kuća najviše dopada. Tako je. Kako su tekli pregovori? Jel vam se oboma sviđa, odnosno dopada ista kuća ili ne? Jel bilo sukoba mišljenja? Pričajte mi malo. Ne, isto smo odabrali. Isto razmišljate, da, znači? Da, da. Jel bilo dvoumljenja? Drugu kuću smo odmah otpisali, znači između prve i treće smo se odvoumili. Dobro, i šta je prevagnulo? Pa, dvorište. Dvorište? I Vlatko? Nekako toplina doma, onako toplina. Što je manja. Znači, uspeli ste, kako ste ušli u ono neko dvorište, od ona dva, da prepoznate da tu može da bude toplina vašeg doma. Tako je. Koju kuću birate? Broj jedan. Tako. Da. Čestitam. Mnogo mi je drago zbog vas, ali ta kuća nekako i najviše liči na vas, čini mi se. Još kad je sredite, ima da bude raj na zemlji. Da. Dobro, vi ste konkurisali za dobijanje bespovratnih sredstava za kupovinu kuće kod Ministarstva za brigu o selu. Ljudi, čekamo vesti. Ja vam držim palčeve, ali nadam se da kad se vidimo sledeći put da ćemo imati dobre vesti. Hvala. Vidimo se uskoro. Ljubite decu. Ćao. Ćao. Hvala. Prijava ovog para pristigla je u Ministarstvo za brigu o selu, koje je obezbedilo u okviru vlade Srbije velika sredstva za kupovinu napuštenih seoskih kuća. Nakon provera o imovinskoj legalnosti objekata i svih drugih pravnih okvira, doneto je rešenje da ova porodica ispunjava uslove da dobije sredstva za kupovinu izabrane kuće. Predstavnik ministarstva je spreman da našoj divnoj porodici saopšti lepe vesti. Evo nas sa izuzetno lepim vestima za vas četvoro. Sa mnom je gospodin Risto Kostov iz Ministarstva za brigu u selu i on će vam reći koje su to lepe vesti. Izvolite. Dobar dan i poštovanje. Vi ste dobili kuću. Ova koja je iza vas. Čestitamo. Čestitam. Evo, izvolite. Vlatko, hvala. Neka vam je sa srećom. Hvala. I da budete srećni, složni,
da budete bogati i duhovno i materijalno u ovoj kući i da osnujete jedno poljoprivredno uspešno gazdinstvo, a zatim, slušajući ove programe Ministarstva za brigu o selu, da se udružite. Vi ste se bavili svinjama, je li tako? Tako je. Tako je. Imao sam i ovce radnije. Šta za vas znači ova kuća i ova sredstva koje ste dobili za kuću? Šta u vašem životu, šta je donelo? Novi početak, stabilnost, temelj, ne znam kako da objasnim. Bili smo, u par kuća smo već živjeli kao podstanari. Živjeli smo i sa mojim roditeljima sad u zadnje vreme. Probali smo i u Izraelu da živimo, tamo da pređemo u Slovačkoj. Nije nas nigde svidelo, opet uvek nas je vuklo nazad u naše selo. Evo, ja ću gospođe Moniki u ime Ministarstva za brigu o selu da dam, tu imate jedan notes gde ćete vi upisivati kako se množi vaše stado. Pogotovo ako uzmete ono u Romanovskoj, ali o tome ćemo već da se konsultujemo. Hvala vam puno. Kuća je izabrana i dodeljena. Ostaje nam da ispunimo zadatak i obezbedimo sigurnu budućnost našoj porodici. Naši vredni junaci Vlatko i Monika za nešto više od mjesec dana požrtvovanim radom i trudom pretvorili su zahtevnu kuću u pravi porodični dom. Prošlo je sigurno mjesec dana kako nismo vidjeli našu porodicu. Ja sam sad došla do njih i jedva čekam da vidim da li su se skućili i kako su renovirali kuću. Ćao ljudi! Ćao! Kako ste? Opa! Jeste dobro? Jesmo, a ti? Evo, odlično. Nismo se vidjeli. Koliko se nismo vidjeli? Mjesec dana. Mjesec dana. Malo manje, da. Pa novi krov? Jeste. Jao, što je dobro, čoveče. Za koliko ste ga uradili? 6 dana je trebalo. 6 dana samo. Jeste radili još nešto? Unutra smo renovirali. Unutra ste renovirali? Jo, jedva čekam da vidim. Da mi pokažete? Ajde. Kad te vidim na prozoru, poznajem te po govoru. Hodi, hodi, moji luče. Boga mi, vi ste se skućili, ljudi. Tu smo. Pa mnogo je lepo. Malterisali smo zidove, spuštali plafon, betonirali, dole nije bio beton, tu bile su daske. Prozore menjali. Prozore ste menjali, aha. Krov, pa koliko ste vi uradili za mjesec dana, ljudi? Pa, dosta. Dosta. Pa mnogo je lepo, čoveče. Šta je, čekaj, dobro, svakako niste završili, vidim da fasadu tek planirate. Da, to ćemo sljedeće godine. Sljedeće godine. Dolazi zima, to ćemo sljedeće godine. A, kažem vam, druga soba? I to ćemo sljedeće godine, da. Sad, dobro, bitno nam je da imamo da budemo, da. Da? Da. Imamo kuhinju, imamo kupatilo, dnevnu sobu. Da. Mnogo mi je drago što ste se skućili. Ja vas ostavljam na kratko, imam jedan sastanak pa ću se brzo vratiti tu u ovom selu upored. Važi. Ništa, vi stavite kafu, ja dolazim. Važi. Za pola sata. Marija je bila oduševljena svim promjenama koje je ovaj vredni mladi par učinio na kući, pa je odlučila da im što pre pomogne da još više stanu na noge. Divno su se skućili, ovo sad zaista liči na novi dom. U današnje vrijeme da se skući kuće treba zaista i energije i financija, ulaganja, svega. A treba da žive od nečega. E tu mi stupamo na scenu zato što ćemo im donirati ovce, da počnu novi biznis i da zaista ovo bude novi početak na selu. Naša voditeljka se uputila u Dobanovce, gde je otišla da upozna vlasnike najbolje farme ovaca rase Romanovski u našoj zemlji, sa rekordnim brojem jaganjaca po grlu. Mi smo danas došli na jedno gazdinstvo koje drži ovce. Sa nama je Mirko Zemunović, vlasnik ovog gazdinstva. Mirko, jel možeš malo da nam objasniš koja je ova vrsta ovaca? Ovo je vrsta ovaca, romanovska ovca, koja je poreklom iz Rusije. Dobila ime po oblasti Romanovo u Rusiji. I ona je napravljena s ciljem da reprodukuje mnogo više jaganjaca nego obične ovce, kao što su, na primjer, Cigaja, Winterberg ili ove ostale ovce koje su rasprostranjene u Srbiji. Njena glavna karakteristika upravo je to što sam naveo, jagnjenje, jer ona iz jednog jagnjenja da od 3 do 5, na primjer mi smo imali prošle godine 6 kao rekorderi Srbije, najviše jaganjaca ojagnjenih.
Izvini, a koliko inače, pa evo inače, sad ti neko ko je potpuni lajk, koliko jedna obična ovca koja nije pa, naprimjer, ova o jagnji? Ove domaće rase, one uglavnom daju jedno do dva jagnjeta po jagnjenju. A vi ste dobili šest? Mi smo dobili šest od jedne ovce. Svaka čast. Tako je prošle godine. Dobro, a kao neko koji ima ovoliko gazdinstvo, šta biste, kako biste posavjetovali ljude koji tek počinju, a žele da se bave istovčarstvom? Za početak bih posavjetovao ljude da ne uzimaju preveliku količinu tih ovaca. Zašto? Zato što je prvenstveno treba da se upoznaju sa materijom koju imaju na farmi i moraju da prate linije prilikom jagnjenja, to je sparenja, da bi se dobio dobar genetički materijal. To je da bi ovce mogle da nastavljaju da reprodukuju 3 do 5, kako 6, treba, tako treba. Da. Divan je osjećaj kada sarađujemo i motivišemo domaće poljoprivrednike raznih oblasti da se uključe u naš projekat, daju vetar u leđa i potpomognu male proizvođače. Marija je zajedno sa vozačem dovezla u matičene ovce rase Romanovski kao iznenađenje ovoj porodici koja je već imala iskustvo sa ovčarstvom, ali loša. Jer tada su držali nematičena grla i samim tim nisu ispunjavali uslove za veoma primamljive subvencije države. Ajde da vidite šta ste dobili. U dvorište je ušao kamion sa 12 najtraženijih i najskupljih umatičenih ovaca rase Romanovski, kao i ovnićem odlične genetike, pogodnim za što bolju oplodnju. Šta ima unutra? Imate tri puta pravo da pogađate. Vlatko i Monika su možda i naslutili da ćemo ih darivati upravo ovcama, međutim jedinstvena vrsta ovaca, rase Romanovski, oduševila je sve prisutne. Vaše su. Vidi kako su. Dobrodošli kući. Vidi ih. Došli ste kući. Ajde ljudi, upoznajte se sa novim članovima domaćinstva. Nemojte se bojati. Nemojte se bojati. Dođi. Pa nemojte se plašiti, došli ste kući. Ej! Mnogo su slatke. Ošišane, isfrizirane. Super. Molim lepo. Jedino Ovan ima frizuru. Hoće moći to za neki start, za početak vašeg budućeg posla da bude dovoljno, jeli? Može, može, naravno. Super je, super. I koliko ste se obradovali, koliko će se deca obradovati ovčicama? Da čekaju i oni da vide. A one su zbunjene. Pa vidi ih. Ajde, zdravo! Odošli na drugu stranu, okej. Okay. Ovčice su pri izlasku bile živahne i krenuli su u pogrešnu stranu. Da se mi pomerimo da one uđu tamo gde treba. Jako su zbunjene. Možete da ih ponesete, oni su ih nosile. E, tako. Vlatko, umeš ti ovo? Da, samo da li će krenuti same. Ajde, Vlatko. Da li će krenuti same ili... Ajde. Koji će za početak biti sam. Ajde, Vlatku, bacuj ovna. E, tako, bravo! Specifičan izgled ovih ovaca raznežio je i decu i odrasle. A, kakve su ti, su prelepe. I one sad hoće da se upoznaju s vama. Sigurni smo da će za nekoliko meseci sa puno ljubavi dočekati prve jaganjce, najplodnije ovce na svetu. Opa, bato! Ovan Skočko nije želeo da čeka. Vlatko! Marija je dala primetbu na visinu ograde. Nije ti dobra ova ograda. Aha. Znači, ne znam šta ti kažem, danas su ono veća ograda ili nešto. Nakon što smo im dodelili umatičene ovce, doveli smo i stručnjaka iz oblasti agroekonomije. Sa nama je i profesorka Zorica Vasiljević. Budući da ste vi ekonomista po struci, možete li da date savet našoj današnjoj porodici, možda da preporučite neki od vaših programa da bi oni napredovali u svom budućem biznisu?
Šta znači konkretno za ovu porodicu koja je sad dobila kuću u okviru jednog od programa koji realizuje Ministarstvo za brigu o selu? Jer uvek može da se postavi pitanje, divno je da su dobili kuću, ali od čega će da žive. To je porodica koja je inače vredna i vidimo da radi i bavi se mnogim stvarima, ali ima i puno planova. To su mladi ljudi 30. godina i oni hoće između ostalog da se bave i gajenjem, znači ovaca. Tu svakako mi se bavimo izradama biznis planova, odnosno možemo da im posavetujemo ko to može da im uradi i koji je to minimalni broj životinja s kojim će oni biti profitabilni. Koja je to hrana, kako mogu da je proizvode, da li je to nešto što oni mogu da proizvode, da li moraju da dohranu neku daju. I ono što je uvek problem, to je tržište, kome će da prodaju. Da li će mleko, meso, zavisi koja će biti rasa ovaca. Tako da tu mi agroekonomisti zajedno sa stručnjacima stočarima možemo da im damo uvek predlog, uvek mogu da se jave i nacionalnom timu, imamo stručnjake svih profila i da im na taj način pomognemo. Gazdarica Monika, koja se bavi proizvodnjom torti i kolača, spremila je svečani ručak i brojne poslastice za našu ekipu. Sad je vreme za proslavu. Tako je. A kako je izgledao današnji dan? Da čujem malo vas dvoje. Iznenađenje. Da. Vi ste se iznenadili? Da, i ja smo jako. Niste znali, niste mogli da naslutite da ćemo vam doneti ovčice? Ne. I kako ste se osjećali? Super, super. Ja nemam reči. Super. A tebi se oči smeju, čini mi se. Dobro, ali nekako verovatno da je bilo dovoljno teško renovirati kuću. I onda smo zaista želeli kao ekipa da vam pomognemo da zaista ovo bude nov početak za vas. Mi ovdje imamo ugovor da su ovce zaista vaše. Super. To je velika pomoć. Hvala vam puno. Nema na čemu. Pa da sljedeće godine kupujemo neki kačkavalj ili sir iz vaše proizvodnje. Nadamo se. Dobro, a kad ste vidjeli ovce, mislim ja kao laik odmah sam pomislila nisu bele, da su posebne, da su drugačije. Ti si znao koja je to vrsta? Da, to je romanovski vrsta, rasa. Oni imaju belu vunu, ali su ošišane sad, pa one su ispod crne. Ne znam, ja sam imao Wittenberg, dobro, njih znam, ali dobio sam knjigu od gospodina iz ministarstva, pa imam sad. Jeste čitali malo? Jesam malo čitao, ali nisam čitao o ovoj rasi, nisam znao. Pa nisi znao, dobro, sad ćeš imati šta da radiš, znači pored svega što imaš da radiš. Sad ću imati vremena da ih provučem. Vatrica, pucketa, ti čitaš o ovcama, ti mesiš kolače. Tako je. Divno, dom. Dobro, vi ste ovdje divno spremili ručak. Kada završimo sa ručkom, mi imamo još jedno malo iznenađenje za vas, ali i za sve meštane sela Lug. Odlično. A mi smo odlučili da obradujemo najmlađe stanovnike Luga i priredimo im besplatnu bioskopsku predstavu. Pažnja, pažnja, obaveštenje za sve meštane sela Lug. Tačno dva projekcija dečijeg filma u bioskopu. Ponovo radi bioskop, ulaz je besplatan. Budući da u selu već postoji novi dom kulture, verujemo da ćemo podstaći meštane i lokalnu samoupravu na što češći kulturno-umetnički sadržaj. Pažnja, pažnja, tačno dva projekcija dečijeg filma. Ponovo radi bioskop, a ulaz je besplatan. Dođite u dva da gledate dečiji film. Pažnja, pažnja, tačno dva projekcija dečijeg filma. Ajmo, deco. Ajmo, izvolite, dođi. Izvolite. Naša Marija je spremila i sveže kokice za decu. Deca su bila toliko uzbuđena da su jedva dočekala početak prve projekcije u ovom selu u novijoj istoriji. Izvoli, izvoli. Jedno za mene. Ajmo u bioskop. Nakon filma, raspitivali smo se o utiscima kod roditelja. Kakav je bio film?
Vrlo je bilo lepo, deci, zanimljivo. Dosta to nismo imali u selu, tako da verujem da im se baš dopalo. A jel biste voljeli da to bude češće ovde? Da, svakako. Deci prija nešto da nisu stalno kod kuće, s obzirom i na ovu situaciju oko COVID-a i to. I ovako nema ništa, tako da je ovo odlično. A evo kažete nema ništa. Šta biste voljeli kada biste mogli da birate? Čega da bude više ovde? Svakako nekih aktivnosti sportskih. Da li je to sport ili je neki ples ili bilo šta, samo da je rekreativne vrste. Jel toga nema uopšte ovde? Apsolutno. Ako hoćemo, moramo decu da vodimo u Beočin ili Novi Sad, tako to je da je to daleko. Da. Znači, vi ste apsolutno... Da li većina roditelja deli vaše mišljenje? Pa ja verujem da deli, samo ne bi oni da se izjašnjavaju javno. Jasno, da. Jasno. Ali biste pozdravili ako bi došla neka školica sporta, svakako, na primjer? Svakako. Hvala. Polako privodimo kraju druženje sa našom divnom porodicom. Puni utisaka iz još jednog prelepog srpskog sela. Srećni smo što smo obezbedili sigurnu budućnost Moniki i Vlatku i motivisali još jednu malu zajednicu. Videli ste, bio je ovo jedan lep, emotivan i stvarno ispunjen dan. I sad kad povučemo crtu na kraju, važno je da naša porodica ima krov nad glavom, ali važno je i to što ima kapital za novi biznis. Mi se u ovom momentu pakujemo i selimo u neki novi kraj u Srbiji. Dakle, tražimo drugu porodicu kojoj je potreban novi početak.